Te bro, ovo ne možda zagreješ, brate. Moja Yamaha bi tri put prokuvala do sada. Jao, kako je lepo osetiti vetar. Jao, majko moja, znači, previše dugo vozim auto, previše dugo sam bez Yamahe. Znači, oduševljavam se trenutno što sam na motoru. Jao, majko moja, mnogo mi je lepo. Ajde, tetka, ostavi taj telefon! Čijao su ove gume malo. Klizavije. Ti to baš klizavije, brate. Pobeži mi sad, brate, kad sam ulazio u kružni toci. Naravno da mora da oseti belu liniju, brate. Ne znam koje su gume u pitanju, posle kad budemo stali da vidimo. Možemo da bacimo oko. Veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama. Dobrodošli u novi klip, u novi motovlog. Kako ste mi, što radite, jeste li mi dobri? Znači, bukvalno do malo pre, ja ne znam, toliko sam bio neraspoložen, toliko sam bio nervozan. Jao. Kako volim da uperim motor ovako i da navijem gas samo, jao, to mi je jedna od omiljenih radnji na motoru. Naravno imam više omiljenih radnji na motoru, ali to je jedna od. Da malo objasnimo situaciju, trenutno smo na Suzuki u GSR 600, vidite kako znam na pamet gde je koja šahta. Mazdica RX-8, brate, nemoj da je neko izdrimovo, znači. Vozimo Suzuki GSR 600, veliko hvala Nemanju, veliko hvala Nemanji što se eto ponudio da mi pozajmi motor, da se provozam, da snimimo klip. Tako da, evo vozimo već nekih, pa koliko, par kilometara od njega do pumpe i evo sad od pumpe idemo dalje. I za taj vrlo kratak period ili ti kilometražu koju sam prešao njime, mogu da kažem, izvinite, mogu da kažem da... Kako je dobar motor, vrat. Baš se lepo vozi, ono, baš je povozan. I ono što mi je do jaja skroz, brate, ne greje kao moja Yamaha. Znači, ovo kao da nema motor ispod sebe, znači, bukvalno nema ništa da greje. Fastbio. E, bata zna ko je. Jao, brate, nedostajalo mi. To sam teo da kažem, kako lep pozitivan uticaj motora na moje raspoloženje trenutno. Da, ovde nemamo trakicu na kilometar satu, taj moment zaboravljam, tako da morat ćemo malo da se iskuliramo. Ako se sad pitate zašto vozim ovo, a ne sprinta, verovatno ste ispratili prethodni klip gde je u sprintu počelo nešto da lupa, ja da budem iskren ne znam stvarno šta. Moje neke sumnje su da je lanac bregaste, znači da se lanac bregaste rastegao i da španer je ono na maksimumu našpanovan i da ventili malo tu ljube klip, malo se muvaju ovo ono, tako da ne znam šta bi vam rekao. Kako je motor povozan, jao. Prvi neki moj utisak ovog motora je kad sam seo na njega da sam mnogo ka napred, ali nisam u stvari mnogo ka napred. Ovo je, blago sam pognut, ali to nije toliko sad, ne znam ja. Kako da vam objasnim, brate, lepa je pozicija, brate, korman, širina, za moj ukus možda bi mogo i malkice širi, ali ako bi bio korman širi, onda ne biste mogli toliko lako da se provlačite kroz gradsku gužvu, tako da mislim da je ova širina kormana idealna, meni ne predstavlja toliki problem, dok je, na primjer, na MT-07 još uži korman, tu mi je već onako baš neprijatno usko. Šta mi leti ovo iznad glave, brate? Tako da...
Jo, majko. Sviđa mi se što sam navikao na mojih 130. Pazi ga, bata, šta mi radi. Tako da mi je ovih 100 ne iznenađuju ni malo, ne. Baš me živo zanima kako lidu iljadarke, brate, ono je jezivo. Pazi, kočenje za Suzuki moram da pohvalim. Stvarno bih morao da pohvalim, koči onako baš lepo. Tako da, sviđa mi se za sad kočenje. A što si prešao desnu traku? Trebala je lepa brena da bude, druže. Ovaj motor ima jednu veliku manu. A mana mu je ta što ima tih auspuh. Znači, ne mogu da ocenim na kojim je obrtajima, pošto stvarno nemam vremena da gledam obrtaljku dok vozi motor. Tako da po zvuku ne mogu da ocenim, da bih znao koliko među gasa da dam za downshift. Tako da, to je jedino. Sve ostalo, povoznost motora 10 od 10. Što se, jebi ga, sad bi ovaj krenuo. Nismo hteli da rizikujemo, što se provlačenja tiče. Kočenje 7 od 10. Baš sam zadovoljan kočenjem. Ajde 8 od 10, brate, 8 od 10, da. Mislim, ovo nije recenzija ovog motora, ovo, eto, sad samo pričamo neke moje utiske, ono, nakon, eto, koliko se vozimo, brate. Ovo neće da prebaci 90 stepeni, bukvalno, koliko god se ja vozio, brate. Ne znam što se tiče potrošnje, neko me zove na telefon, jao. Ma neću se javim, bre, boli me, bre, dupe, bre. Što se tiče udobnosti, udoban je motor baš onako, nisam uopšte ni u jednom trenutku napet, stegnut, baš sam onako opušten fino, položaj nogu nije ni previše napred, ni previše pozadi, baš je onako nekako neutralno, skroz, prirodno, prirodan položaj sedenja. Baš lepo koči, baš lepo koči, tako da da, ipak 8 od 10 definitivno. Fastbio. Znaju me po opremi, džaba menja motor, brate. Brate, ajde da nisam svirno, pa i ajde, kao nisu me čuli, znaš. A brate, svirno sam. I oni si dalje vuku po putu ko prebijena mačka, ba ja stvarno ne znam, mislim ono. Stefan. Smešno mi je zato što kao dajem gas koliko bih dao na svom motoru, ali kao ne dobijam to što tražim. Ne, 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 bez obzira da ne budem shvaćen pogrešno, stvarno je super motor, lepo poteže i sve je to, ali vrate, znaš ono, kad naviknete na jedno, jezivo, vrate. Ovde se uštekaju hustaja i onda vas nišani pandurski snajper in the Dodge Viper Mikri Late Night Hyper. Ja samo da zamolim ovako ljude koji voze ove traktore, radne mašine i slično, da budu osvetljeni, brati, zato što će ih neko noću pokupiti, kao što smo imali situaciju kada smo išli na onu vožnju gde su isto ovako prevozili seno neosvetljeni u mrklom mraku, tako da bio je udes. Tako da bih vas zamolio, brate, ono, ako znate nekog da vozi ovako radne mašine neosvetljen, molim vas, recite mu da stavi rotaciono svetlo, jedno ono žuto koje su po zakonu od skoro obavezni da imaju. Ako je već njega, brate, briga, neka ga bude briga za druge ljude, ono. Da pipnem. A ljudi, ne znam šta bih vam rekao, brate, ono, lepo smo se isprovozali ovim Suzukijem.
baš je prijela vožnja, moram da priznam, i nedostajala mi je. Znači, ja mogu samo da zamislim kako li će da bude kad Yamaha bude stigla. Što je najgore, nećemo smeti preko 8-9 hiljada obrata, zato što imat ćemo period razrade i onda, znate, nije, ne bi valjalo odmah ovako voziti u obrtajima i tako dalje i tako bliže. Pa ćemo morati nekih 500 km minimalno da se iskuliramo. Tako da, to je možda čak i dobra stvar. How did I weigh half and I flipped it in a double?